zdravo svaki dan prošetati bar pola sata, ako niste već počeli, poruka je da to učinite već od sutra. Razgovaramo sa profesorom Pruslavom Jovanovićem, on je vođa grupe pešaci, a naravno sutra pored njegove grupe u ovaj zdrav vid rekreacije, a posebno jer se sutra obeležava i Međunarodni dan pešačenja, uključit će i najmlađe. O čemu se radi, kako je planiran sutrašnji dan? Sutra je Međunarodni dan pešačenja. Planirali smo da pored nas, članova grupe pešaci, koji smo eto jedna od grupa koja nije formalna, ali koja se bavi pešačenjem, pozvali i najmlađe, jer smatramo da od njihovog uzrasta treba krenuti i treba ih edukovati kada je u pitanju pešačenja, očuvanje zdravlja, a onda će nam se priključiti učenici osnovne škole Sveti Sava sa naravno s profesorima ko bude želeo, naravno i u vrtiću odmah sa vaspitačicama, a možda i roditelji, mi smo predložili da pođu i roditelji sa decom. I ispred škole Sveti Sava sa nama će biti Katarina Marićević, ona je poznati profesor fizičkog koja i tekako zastupa naravno zdrav život, prirodno jer je profesionalno vezana i naravno lično se ka tome usmerava i usmerava svoju decu. Sutrašnji dan najavljeno je svakako lepo vreme, a ono što svi pored učesnika treba da praktikuju, to je upravo ta šetnja, šetnja u prirodi. Kada govorimo i o šetnji u bilo kojem drugom vidu aktivnosti, svako treba da ima u vidu koliko kondicije ima. Tako je. Pešačenje, ja sam već rekao, a to je i poznato, ništa nije novo. Najosnovniji vid ljudske populacije, čovjek je upravo se odvojio od životinje kada se uspravio i krenuo sa dve noge. Mi upravo treba da to i tekako koristimo jer je prvenstveno značajno za zdravlje. Uostalom, kada je Svjetska asocijacija za sport promovisala pešačenje i predložila da 15. oktobar bude Međunarodna pešačenja, odmah se Svjetska zdravstvena organizacija uključila i to je priključila svojoj globalnoj akciji koja se zove Korak do zdravlja. Upravo mi, grupa pešaci, imamo ta dva motoa. Jedan je da pešačeći održavamo kondiciju i naravno održavamo pre svega svoje zdravlje, a drugi je da se i kulturno ovako širimo, odnosno da naša lična i kultura bude što bogatija, pa iz tih razloga, osim što pešače, mi, vi to znate, i putujemo po Srbiji, odlazimo u poznate naše lepe destinacije, ostajemo 1, 2 ili 3 dana, provedemo zajedno družeći se, pa između ostalog i pešačimo. Tako da je pešačenje jednostavni vid sportske rekreacije, kao što ste i rekli u uvodu, ne zahtjeva velika finansijska sredstva, ne zahtjeva čak ni odgovarajuću neku specijalnu opremu. Najvažnije je želja i volja da se održava zdravstveno stanje i može da se pešači gdje god ima prilika i mogućnosti. Zato mi ćemo sutra da iskoristimo šumu, da popešačimo stazom zdravlje koja svojim većim delom je trasirana kroz Bukulju. Mislim da će bude interesantno, budući da Bukulja je lepa planina, da je ova staza poznata, trasirana je još 1936. godine, da ćemo prolaziti kroz jedan jesenji krajolik različitih boja. Boje i te kako utiču na čoveka i na njegovo zdravlje. Čak je poznato da odgovarajuće boje utiču na odgovarajuće organe. Tako da smatramo da nam se poklopilo prvenstveno 15. oktobar, a sutra je 15. oktobar, Međunarodni dan pešača, lepo vreme. I evo, pozivam u ime grupe pešaci i preko i vaših sredstava informisanja sve naše građane koji su ljubitelji pešačenja. Moram da naglasim da ih ima, da pešače ljudi, ali evo da iskoristimo priliku pa da u što većem broju krenemo i da prođemo tu stazu zdravlja koja je poznata ne samo u Srbiji, nego retko koje mesto ima
stazu zdravlja. Ono mesto koje ima stazu zdravlja zaista je vodilo računa kada je trasiralo stazu i kada je naravno nazvalo staza zdravlja da je prvenstveno posvećena zdravlju. Još jednom da podsjetimo kada je okupljanje, kada se kreće? Da. Mi ćemo sutra od 10 do pola 11 da se okupljamo ispred scene u parku. U pola 11 ćemo krenuti mi stariji ka Bukulji, ka gore turističko smatrače. Eto prilike da se i popilje na smatračcu, se pogleda, bit će lepo vreme, panorama će biti sigurno interesantna. A naši najmlađi, oni će ovde da pešače jednom promotivnom jednom stazom i na taj način da pokažu da i oni od malih nogu žele i naravno treba da se usmeravaju ka pešačenju, a ne ka mobilnom telefonu i sedenju ispred televizora ili držanje mobilnog telefona i provođenje vremena u kući zatvorenog prostora.